direktora, evo čuli smo profesora elektrotehničkog fakulteta iz Niša koji ima sve moguće hvale za našu tehničku školu, ne samo korak, ja mislim i pet koraka ispred idete, ispred svih ostalih. Jeste, profesor je rekao u stvari današnja tribina zašto obnovljivi izvori energije je tako važna i tako bitna tema, interesovanje je ogromno, a amfiteatar je tako mali, kada bi bio tri puta veći mi bismo mogli da primimo stvarno svu zainteresovanu decu i ljudi iz grada koji hoće, koji žele da čuju ovako važnu i bitnu temu, ali ja bih se vratio korak unazad. Mi sa Elektronskim fakultetom već 20 godina sarađujemo u kontinuitetu. Malo nas je korona pregradila i danas je poseban dan, poseban trenutak da dekan Elektronskog fakulteta dođe u tehničku školu, njegov Dragan Mančić, inače učenik ove škole koji je 4 godine bio u tehničkoj školi, njegov pomoćnik takođe doktor profesor Vladimir Ćilić koji je takođe bio učenik tehničke škole i to su ti naši projekti i projekti budućnosti. To je taj naš resurs u koga puno mi ulažemo. O rezultatima rada ovog novog odeljenja, obnovljenim izvorima, govorit ćemo možda na kraju ove školske godine, ipak je to novo odeljenje, ali ponovo, da li imate neke povratne informacije kako su se deca snašla, profesori i sve to, ipak nešto novo? Prva godina je početak zagrijavanja, da tako kažem, što se tiče obnovljivih izvora energije, ali to je jedna sjajna budućnost. Vidite da pored IT-a druga najtraženija, najskuplja reč je energija, tako da deca će sigurno imati odličnu i dobru budućnost. Ne samo kod nas, nego gotovo u čitavoj Srbiji. Potreba je ogromna.